Pa nisi htio ni čao da mi kaže. Danas je badnje večer, niko mi nije javio da dolazi. Došao sam sam. E, Lazar, ajte onda ti pokažem šta su rekli za Ronaldo. Šta je bilo? Jeli, Lazare? Nešto. Pa lako počinjem da shvatam da je moj čovjek jedno veliko đubre od čovjeka. Teško đubre. A zbog čega? Nikola, imaj sreće da se ne nalaziš u mojoj situaciji. Zašto? Šta se desilo? Bolje da ne znaš. Ja sam tvoj rođak, sve možeš da mi kažeš. Ajde, ozbiljno. Šta nije u redu? Šta je bilo? E, što nije u redu? Jel si se posvađao s tatom, jel? Jel te kaznio, jel te zaključio u sobu, šta? Pa si za to došao kod mene, ili šta se već desilo? A ništa. Evo, došao sam kod tebe malo da popričamo i eto. Pa ne bi rekao da baš nije ništa. Gledaj mu u oči, kaži mi što nije u redu. Pa Lazare, ti si moj rođak. Znam da se ponekad tučemo. Ili ja te zatveram u ormar, ali ja sam tvoj rođak, ja se samo šalim, pokušavam da te smirim. Ali meni možeš sve da kažeš, Lazare. Ja sam ti kao najbolji drug. E, pa čekaj, vratili ti se majka iz Nemačke, sigurno ti je donijela neki poklon. Majka se nije vratila. Molim? Pa, da li se nešto desilo? Šta je bilo? Ništa se nije desilo. Desilo se na tata. Našao je ljubavnicu. Što daš? Spriječi. Bilo je Nova godina, 1. i 2. januar, valjda. Slavili smo, niko se nije nadao. Ja sam trebao da idem sa drugarima, da proslavim Novu godinu. Moj otac je rekao da će da ostane sam kod kuće, da će slušao muziku, tužne muzike. Onda sam na pola puta moje žurke, gdje sam slavio Novu godinu. Sam zaboravio petarde, onda sam trebao da se vratim kući, očekio sam da je moj otac i dalje u stolici na laptopu slušao muziku, ali sam onda video... Šta? Pa da se jebu, konju, da se jebu! Neće sigurno da pričaju! Ček! Pa, dobit ćeš brata. Možda čak i sestru. Nikola, jel ti shvataš da dok je moja majka u Nemačkoj, da se moj otac karo? Tref, pik, šerc. Pa nije loše, sam igrao karte, šta? Nikola, braća smo. Kad pričam ozbiljno, onda pričam ozbiljno. Nemoj da praviš ovakve
beznačajne fore. Dobro, izvini, neću više. Eto, jel smo sad kvit? Ne znam šta da radim, Nikola. Molim te, pomozi mi. Lazare, shvatam da može da bude teško kad odrastaš bez majke, ali ti si već dovoljno veliki da znaš da život nije med i mleko. To trebaš da znaš. Ali neka bar mi bude voda, a ne krv. Ne znam što da ti kažem. Nisam to očekivao od tvog oca. Delo mi uvek bezbrižno, onako, luckasto nekako, čak pomalo glupo, nikad nisam očekivao da on. Pa, znaš li šta ga navelo da tu radi uopšte? Nikola, moja majka radi u Nemačkoj još od kraja 2016. Krvavo radi da bi zaradila, da prehrani sebe i donese neki novac kod nas. Ali do sada se nije vratila. Već gotovo 2,5 godine je u Nemačkoj. Pa dobro, valjda će da se vrati iz te Nemačke. Nije na kraju sve. Mi smo očekivali da se vrati još pre godinu dana. Još pre pola godine, još pre 3 meseca. Nijedno se nije vratio. Ali evo, vratno će sad da se vrati i saznaće. Ne znam ni da li joj kažem. S druge strane, ako ne kažem, bit će glupo, kad sam to već video. Ali ako kažem, može samo da dođe do razvoda, ništa bolje. Pazi, da ti kažem. Ja ne znam, ako budeš rekao tvoj majci, to znači da ćeš ti da budeš odgovoran za razvod. Ali sa druge strane, ako ne budeš rekao, možda će tvoj otac i dalje da nastavi to. Tako da, sa druge strane, možda će tvoja majka i sama da sazna. Nemoj ništa da ju kažeš. Koliko će tvoja majka da bude kući? Ne znam, možda ovog mjesta će dođe, možda u februaru, zavisi. A koliko ostaje? Pa trebalo bi da ostane tu sve dok nama dvojici ne nađe posao i školu. Da i mi tamo nešto radimo u Nemačkoj, pošto i mi ćemo da idemo tu. Ovako, da ti kažem. Ako tvoja majka bude više od mesec dana tu, i ako ne primeti da tvoj otac se još, hajde tako da kažem, švalariše i tako to, obavezno je reći. Zato što, ne znam što da ti kažem. Ne znam kako mu to uopšte palo na pamet. Lazar, moraš da razumeš da su praznici vreme kada čovjek upadne u depresiju, u stanje tuge. Malo lakšan. Tvoj otac je možda taj dan bio sreća, ali ta sreća možda i nestala zato što je on znao da nema sa kime da je podelio. Pa možda je zbog toga uradio to što je uradio. A meni ne nedostaje majka. Ali, ako ga budeš zatekao da još jednom dovodi devojku ili devojke, to obavezno moraš reći mami. Da još jednom to uradi, mislim, evo opet, mislim, već sam ga jednom video i sve, nije baš lud opet to uradi, ali možda bolje da ga nisam ne vidio. Pazi, Lazare, ja tvog oca poznajem, on je mnogo dobar čovjek. Možda mu se to samo jednom desilo, jer je bila nova godina i želeo da se zabavi. Dok se tvoja majka ne vrati, to će da se sve zaboravi, sve će da se vrati u normalno. Šta ako se već sutra vrati i primeti da smo ja i moj otac čudno u raspoloženju? Halo. Ej, Laki, mama je. Vratim se i nema što sutra ujutro. Ćao, mako. Ćao. A ujebote.